Koga čekamo? Mene, naravno. A gde, kog nas ima, pet ili četiri? Pet. I mene. Mene je kurac da čekate uvijek. Prvo uštevanje na labu. Mi smo grupi su. Baš se puca već. Kli. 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 Da, nemojte me. Glock. Evo se. Taj je bolji. Daj mi bar da nosim taj ranac. Da, da. Pa čuj, ako nađem betu ću ti da, da. Dobar je Neronido, dobar je, ali ne znam da namesti ovo laser. Ne razumijem, to je neka vaša fora interna. Nije bre, jebo me da iskam CTRL plat 5 puta da vidi kako se saginjem dole. Jedan. Ma kako vi imate to, ne mislite ste pukli? 3, 4. Mi smo krenuli da igramo pre 2 dana, 3. Uo, mora da je kure. Opa. Pazite u pušku, a? Hoće se početi da ovaj je. Gdje smo svi, jesmo. Ajmo. Da smo svi bi vrete. Jesmo. Jesmo. Dan, dva, tri, idemo. Na parove razbres. Pušta moj dobra tastatura, Nidžo. Mehanička. Mehanička. Ma znavi. Mehanika. Ja pratim. Čekaj. Polako. Suverete. Radiš, blah. Nero, šta misliš, ovaj metak će probije, vrete, mili taj vizir? Neće malo gore. Evo, hajde. Evo smo gore. Urk je priče ti, vre. 2 litera ovaj. Vina, on vodi, ajde. A, on vodi, te poginem u vodi. Evo nam minus 3, ajde. Polako. Diri. Za malo da gubim. Ovde je zajebano. Da li ćete svi pet da uđete, brate, unutra, jebate go. Oho. Šta me ostavljate nazad? Jebete me, a? O, heks, prveni. Daj mi to, bre. Samo malo. E, tu ima i puške, a? Svašta. Nije, tu imaš adrenalina. Ustakao opet, brate. Čuo ti, skavovi desno. Evo su skavovi. Ček. Kažeš? Dajte neku pušku. Jel ima neka puška još? Evo ga skavo, u daljini. Evo ga, vidi ga. Gdje ga vidiš? Čuti. Pa ne. Nikola, ne pucaj, ti ne možeš da probiješ zid. Ne pucaj. E, nego daljini, još jedan. Ko je napolje? Nije niko od nas. E, mrtav. Niko nije napolje. Možda je kure napolje. Stani. Jedan skao. Pao je. Bravo. Ja sam ovog jednog rastresa po zid, ali... Ko to ruka? To neko od vas puca sada ili? Ne. U nekom je roka i to je igrač. Ko je izašao, brate, ne li mogu je da zatvore vrata? Ja sam bio skala, brate.
Ili od ovuda, ovdje je... Ajde, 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 bez smrt sam. Puku sam od dva skava u glavu. Tamo desu su mrtva dva. Ja bi dodem dozem pušku, ali ne bih to preživeo. Vjerovatno. Ništa. Ko je to? Desno je ona. Pazi tamo isto. Ma ja, je, ko da mi sučini server ruba da ga sam čuo. Ma je mislim, čekaj. Gore, levo. Oni će mi da. Ček, ti si. Gde, levo? Desno. Mene je udario po glavi. Pucam je, pucam je, pucam je. Dole, pa dole. Vrtar. Još ih ima. Dole. Da, dole, ja sam ubio jednog dole. Moram se lečim. Ja sam ih. Ko je ovo dole? Ja sam na želji. Ja sam lečim. Dobro. Mi smo dole, mi smo dole, mi smo dole. Iza, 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 da, dođite ovdje. Gore, skav. Ja sam na željez, na me, nemojte me. Puštam se dola. Ja sam, ja sam, ja sam, čekaj. Pazi! Evo, vrlo, vrlo, vrlo. Bravo, bravo, jesi. Gore, još, još tu, još tu. Pica, pica, ova bre. Jo, desno, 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 desno. Četiri. Moram se leči, kuri. Leči se, leči se, samo se povuci onda sa strane, brate, da te to ne otrsi oko... Ne može. Da. Čuti! To je gore, gore. Ne! Dole vrata, dole vrata! Dole vrata! Pusti me samo, pusti me na vrata. Još jedan ima! Čekaj, pusti kuri. O, ubi me! Šta? Ja sam te ubio! Ne mogu da verujem. Gore, jedan umro. Nije, ne vezi kure, ne vezi kure. Svago ovdje bilo prejedan. Što mi to radiš be, brate? Što mi to radiš be? Ne vezi kure. Drži to. Ovdje, ne vezi kure, vedi. Pa gotov je bio, brate, ubio sam ga ono. Ne vezi. Bla bla, jest. Ti si mi rukao. Ma ja sam te roknuo i strašao sam i na na... Ubio sam ga, vidio sam ga, vidio sam, vidio sam te. Tri skava, cash out-u i sve. Ne veze, kurije. Čuvajte se tu i... bežite napolje. Nero! Pogodi se mi u glavu. Uzmi njegov M2. Ne, ne moraš M2, brat, jebeš M2, uzi pušku. Na pušku sam uzao, M2 uzmi samo, ne radim. Ma... Dobro, već. Urki, hoćeš da ti pokupim ja nešto? Ništa, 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 ništa. Imam ranac, kaži šta hoćeš da ti pokupim? Ništa, pouzdali su mi sve, brate, hvala, brat. Meni je ranac frazan, ako hoćeš nešto... Pa ja uzmem mu taj... Ne, nego ubio sam ga, brati, razumeš, znao sam da ulazi... Ne vesim. Ajde, uzao sam ti M2. Važi, brati, hvala. Joto, uzao sam Urkut u M2. Jesi se za sebe te megove? Jesam, jesam. Imaš megove? Imam, ovdje. Drži, brate, ta M2 nosi, brati. Ma ima, bre. Pa pratim. Ili pancir neko koliko ima? Nema niko. Ne slušaj. Još bolje. Aha. Da, taj je bolje. Bar neki. Bar neki, dobro. Bombo, ne. Uvok tu je brate. Vidi taj, taj, tamo. Ode. Nema veze. Uzmi taj, gledaj, gledaj.
pa ponovno ili. Čute? Želji se. Dobro, ajde bre, pokupili smo kure, šta ti je bre jebote, ko da je ne zna šta. Dešava se brate, što ja sam kriv brate. Sve smo pokupili u urke to šta ima. Četvoren nam je. Ajde, ajde, tere. Dešava se brate, koliko sam put ubio Jovana brate. Ajde, da. Zatvori vrata samo. Zatvoreno. Skavo vamo, rešen. Nišanima. Leči se. Lečite se. Leđu. Još jedan leč. Lute. Friz jebote. Kap. Brate. Viš što me pogodi. Ja ulazim. Čekaj. Uđi unutra. Haka, ček. Samo čekaj, ne aktivira lift. Ne, ulazite za, ja ginem, brate. Šta gineš? Neć. Ajde, Nero. Sekunda. Dobro, pokrivam, ajde. Aj, više i ovaj bug. Ajde, Nero, jebote, dan. Može? Može. Ček, nemoj uključava. Stane. Neću. Daj da uđeš. Sušli. Ajde. Sušli. Da, je. Daj urke tu, sam pokupio neki kurac. Daj urke tu nešto, samo ovo njegovo je M2, je ovaj. Urke da jedemo pa se vrćemo da ti damo. Ajde, posle ću mi sad. Odigrajte vi jednu mi odnosno. Da, važi. Ponesi samo rig ako nije problem. Ponosam, da, rig i armor. Ne treba ti armor ponositi. Dobro. I rana s tebi treba. Samo rig znači? Samo rig. Šlem? Sve sam ti pomenuo. Dobro. Nemoj da nosiš drugi put kure, ja sam kriv, brat. Ništa, ne sekiraj se. Ja sam kriv, brat. Normalno da ću da nosim, nemoj tako da pričaš pa ti da nosiš. Znam, ali treba ti zaradiš neke pare, razumiješ? Boli me, kako, prošto. Kure, be, da li shvataš, da li misliš da me za pare boli kurac? Pa znam, pa i meni isto, ti kažem,
Brate, 300 metra otrčiš ranije bi ga i uzmeš 300.000 najmanje, brate. Da. Stoji ko bol, to stoji, to stoji. Ali sam naletao, čuo sam da znao sam gde, možda nisam rekao... Šta ti je ovo, 5.45? To je HK. Ma, ne, o, ti si mali kaloš imao, brate. AK 74 si ti imao. HK. Brate, be, AK 74 sam ti iz ruke uzeo, nemo me zezaš. Ne, brate, bro. Na svirani AK 74 iz ruke sam ti uzeo. Evo ti slika, brate. Me zezaš. Ili sam ja blentav, ili sam ja blentav, ili... Ne, ja sam nosio HK, brate. Slika, nemam razloga. A znam da, HK sam nosio. Ne veze, ne veze, uzit ću ja HK. Evo ti bi, brate, sa sve municiju uzit. Što je tvoj gear, be, brate? I evo, da ti napunim municiju, be, brate, sam krenuo. Ovaj okvir, da se nije što je odakle. A da, ovaj kalaš, jeste, jeste, M. M. Se zaš, brate. Da, da. Ništa sam se nešto... Znači, nosim rig sam. Koliko si rakije udario, da te pitam ja tebe? Da, brate, dosta. Bilo sam neka sranja, brate, pričat ću ti. Desilo se nešto što mi treba, ali... Vezano za opasno ili... Da, da. Privatno ili poslovno? Poslovno nema, brate, tu. Sa ženče ili? Pa, ženče i ovako. A jebi ga, brate. Sa ženče neću da ništa pričam. Ma, to znam ja sam. Šta god da ti kažem, brate, mi je li to će bude suvišno. Tako je. Sa ženče je vrlo jebi ga dupe. Ništa, znači nosim samo rig, jel tako i to je to? Samo... samo rig nosi, da. Znači, ajmo. Neću da ti popravljam ovu kacigu, 47.5. Ma ja, odlično. 47.5, 50. Odlično, jedan metak, dva, tri. Ako pokupi, bit će dobro. Može. Ovo je bilo hotično, ljudi. Nisam znao ni ko je gore, ni ko je levo, ni ko je desno. Spavnali se skavovi, ne znam kako, sve oko nas su se spavnali. Čudno, da, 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 oko nas, da. Onaj dole se ponovo stvorio se kad se gubio, brate, znaš? Da, pa ja gledam, jedan skav se spavno ispod, kod vas troje se spavno. Njega sam ubio. Sam odmah sam vidio kapicu, kojiš. Da, po kapici sam vidio. Odmah kapicu, gledam ovo skav sigurno, ja pucam ko budal na njih. Onaj drugi, kad me ubio kure, naletao je na mene. Direktno ubio sam ga i onda... No, ja sam na vrata svo vreme stojim, brate, mili, na vrata jednog sam skava skinao na vrata, pa se je drugi pojavio. I tog drugog, brate, mili, ti si se nekako umuvao između vrata i mene. Da, zato sam se, da. Ne znam. Ja sam ubio jednog levo i rekao, ajde desno skinem. Znaš? Na hijenu smo. Što je gore, a?
A brate, šta je fora kad igram sam, recimo, sponuj me odmah, brate. I inače tako. A kad je neko u grupi, onda čekaj. Budim. Spazi. Ok. Evo ga, Lodi Glut, 95. Ma nije opasno, nema još neka. Evo ga, ovaj ti za četvrti. Opa! Neko ga puca, on... Jel se povuci, jel se malo... Evo ga. Tu se spavno kod mene. Da. Ajde trči tamo, on ti je kod mosta. Ne vidim ja prema vama. Most. Čekaj. Evo ti ovde, ceo ranac uzmi, znači, a haka, evo ti, ne haka, nego aka ti evo ovde u ovaj ranac, izvadi. Pa sam malo ljudi. Gdje se uključio jedan, njega, evo, upali. Mogu da uzim? Uzmi. Čekaj, čekaj, ne, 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 dobro, da, okej. Idem na most. To upalo, daj pogledajte vi nešto, meni neće. Sekund. Upalilo se, ništa nije, brate. Amo. A skavi dolazi. Bok te kada... Dolazi tu. Ko to puca be brate, vi? Ne, ne on. Koliko ti prenosi taj televizor zvuk? Čuo. Zašto tako lopet vrati? Ono nešto ne igra. Bloka ima igrač. Ne, ovo je zaštekalo, stalo mi je ovo na 10 sekundi. Evo, ništa. Gde je to? Ja. A to je kod mid bloka i... Manager office.
mene pucate, evo izlazi. Gdje ste? Evo. Jel se? Idem dole. Nema nikog ovdje. Po hodnicima ili... Da, tamo se gori. Igrač. Ajmo. Kuda? Ima je blok. Ajde, dođi do mene. Gdje šti blaka za nam? Idem, idem. Gdje si? Evo, lijevo odmah, odvratio. Pazi da nije kemper ovdje. Jesu otvorene vrata? Nije. Mislim da otvorim. Stani. Ne, ne, nemoj da otvoriš, zašto? Ako ćemo da tražimo igrača, nemoj. Otvorio sam. Ajmo dole. Onda se vraća nazad, jebik. Ne, dole. Ajmo dole. Evo, zaštekalo mi opet, vrati, ovo nešto. Nema dole. Tu su, zlazi na vrat. Ja ću vam doći kroz server room do vas. Dobro. Ja pazim na garažu. Uuu, freeze. Nema ništa iz garaže. Iz garaže nema nikog, brat. Gore će ono doći. Da se pali. Nikog u garaže nema, brat. Dobro, napravili smo stranje sa svima. I mene je freeze bio sam. Nema nikog graže. Od gore će vam doći jedan skav. Da, sigurno. Hodati. Da, da. Gde si, Nero? U server umu sam. Pa pomeri se prema nama, jebote, koji ti kurac? Ček sekunda, tu je skav. Opću ti! Ne mogu da ocenim ili gore ili dole. Ne, dolazi gore. Da. Ne mogu da ocenim gore ili dole. Gore. Mrtav je. Ništa ne lutira, nego dok ne... Ne brini. Ali ću da idemo prema serveromu. Ne sviđa mi se činjenica da smo se razvojili. Čekaj. E, samo možda onih jedan. Idemo prema Neru, ajde vamo. Vamo prema Neru da može da izluta to što je ubio, znači, i onda ćemo se pomeramo gde kažemo. Ne volimo uopšte... A tu si gubio Nero, gore, jel? Od serveroma. E, sad će dođi još, sad će dođi još. Evo, mi ti dolazimo odozdo. Imate možda vazelin? Nemam. Aaaa... Nemam ni grizli. Šta ti je slomljeno? A ruka. Desno ti. Opa. Da, otvore neko vrata vama, ja mislim. Jeste, vrat otvore. Fraktura ruke mi. Ej!
pomakni se. Ja sam gole. Jebem ti sranje, brate, upri mi svetlo, ne mogu da ga vidim u pičku materinu. I polo mi nogu. I fraktura noge, brate. Au, kurac. Gore sam, brate, iza. Dolazim, gore na ovo drugo, brate. I fraktura, je. Ja sam to. Tu su, a? A da. Ček da zatvorim ovo jedno, a oba dvoje su otvorene, je. Ja sam zatvorio nazad serverom. Lutajte ih i izlazimo. Kure, dađu vam lute drugog. Čekaj, čekaj, kure, da im dole sam. Lute, lute. Op! Ma ne, to je kuriš. Ja sam dole. Hoćeš alfa ili ti, a ne ostavi, tebi ne trebate. Svjetlo na druga pustit. Gdje? Ajmo da šetamo, ajde. Ajmo, hodnik. Ajde, ajde se vratimo nazad, ajde se vratimo nazad. Ne, ja se vratim, da. To. Ajde. Polako! Skav tu. Tu su. Znam. Tu negdje. Pa sad ne, levo mislim da je. Čekaj, lijevo je. Piši ti levo, ja ću desno. Gore je mislim. Da. Ne mogu da vidim gore ništa. Za sad barem ne. Nije gore. Tu se čuo, brate, smehla. Čekaj, čekaj. U, friz. Bombu, pa da vidimo. Idem gore. Čekaj, nema, nema, nema. Bacaj. Gdje smo ovdje? Gore, gore. Možda ga je bomba upala. Evo da gore. Ha? Mrtav. Jeste gubili? Mrtav. Gore je. Još jedan gore, još jedan gore. Maksa. Menjam okvir. Gore, desno. Evo ga dole, evo ga dole, evo ga dole. Dole. Gore do ovoga, čekaj, stani. Pazi gornju zonu. Ne. Pazi gornju zonu, Nero. Mrtav je, mrtav je, mrtav je, mrtav je, uhitsam ga odmah. Taman se okrenuo i... Pazi gornju zonu, Nero. I još jedan desno. Ja sam gore bombu bacio. Ja, bacio bombu. Ja. Zašto je tamo dole puklave, brate? Igolnik, nosim. Stani. Čekaj, ili me još dole šta? Najvjerovatnije. Provjeri leđe. Ne, nešto, hajde. Doći dozdo još, još sigurno. Ništa, ajde, ako ćete... Zaštekalo mi opet na 5 sekundi, brate. Ma i meni isto. Ozbiljno. Znači, serveri su u kurcu. I još jedan. Opet, odozda će dođi.
Da. Češ. Jel ja ovo laser vidim? Čuti? Jel to potrčao neko od vas? Ja sam malo, ali od ozda će dođe negdje. Ako neće iz desne. Čuti? Čekaj da vidim sljedeći. Leđe nema niko. Čekaj da... Desno, desno. Od mene desno. Staj, staj. Dolazim, dolazim, dolazim. Ali, da li će da dođe, ne znam. Čuti? Poprilično su daleko, brate. Dođi ovde, lute, kure. Med blok igrač. Čekaj, čekaj, poslat ćemo, kure. To će neki igrač. To će neki skav. Čuti? Pokušavam da razdelim zvuk. Ali ne mogu. Gore, gore, desno gore. U stepenice desno gore, ovde gde ja gledam. Gore skat. Dobro, onda povuci se. Da, vidio sam u svet. Sad će doći. Ništa, idem gore, pazi donju zonu. Ja sam ti gore. Nema veze, dvojice ćemo onda. Mislim će pola eagle nikada ga skinem. Ja sam laser. Pod main bloka su sigurno igrači, tako da pazite. Vidim još jedan leđ. Ma ovde ništa, kure. Sigurno? Pa, brate, nema. Jesi lađe neko? Mi idemo prema tebi, ja idem prema tebi. Opa, parking da tvore. Parking. Lađe neko. Premaju se da izađu. Nero, povuci se na stepenište ovde. Tako je. Lift. Hoćemo prema liftu. Čekaj, čekaj, još jedan iz luta. Gde ste? Čekaj. Na šta je, lutaš, kure? Ajde samo. Ako vidi... Ajde, gde ćemo? Pa ako si pun, možemo i da izađemo u principu, mislim. King nije otvoren, otvoren je samo hangar i ovaj lift. Nema, nema niko tu, kure. Ajmo hodnici, ovaj. Ajmo će ti hijena ili... Pa vamo na hijenu pa prema menadžerom. Ajde, ajde. Pa da vidimo, možda tu nagazimo nešto. Čuje se, rekao sam ti, kad sam bacio bombu, da. Tu je nego. Čekajte, otvaram. Menadžer je ovog ima. Tu je. Gore, gore desno. Zatvori vrata dola ako možeš. Sam gore, ja sam gore. Gde si gore? Na kuhinju. Aha. Tu je negdje. Jeva na most. Eto. Pazi sad ako izađeš na most da nije bio ispod. Moguće. Ne. Ko trči ovo? Ejo. Nero, ti?
Tu je negdje bio blizu nas, bro. Možete i dole. Čudaj. Ne znam otkud me puca. Pucate? Ne znam otkud. Teretana. Ko je ušao u WC, brate? Ja sam otvorio vrat. To čekam. No. Gde si, Nero? Vratio sam se na ovaj. Ajde onda vrati nas. Nije, i kod dr... Mhm, da te pucu, ja? Tako nešto. A, meni se frize. E, ček, ček, otvorena. Šta je otvoren? Otvorena vrata. Ja mrtav. Gde? Hangar. To vi trčite ili hodate? Ne, hodamo. Pazi. Pogodio. Ne znam sam. Gde si, gde sam nalazi? Jeste vi na mostu? Hangar dole. Ne. Ne, mi smo dole na hijeni. Da, da, jesam, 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 jesam. Pazi, pazi, na mostu vam je neko bio ako niste vi bili. Aha, okej. Čekaj. Neko vam je na mostu bio. Pazi, blizu je sad. Na mostu. Ne. Evo ga, evo ga iza, evo ga iza. Vidim, pusti me, imam, pusti me, pusti me, požuk sam. Mrtav je. Bija na mostu. Gde se on sponovo, brate, uz bagovan skal. Ti kaži mi. Auuu. Brate, ova igrica je otišla u kurac posle ovog peča, brate. Ovo je otišla u kurac. Au. Au, brate moj. Odeš sa jednog mjesta na drugo mjesto. Na drvim stepenicama ja sam bio. Nema veze, brate. Nema veze, ali da znate sekunda. Svake sekunde da se spone. Da si završio lut, kure. Ja sam kura, ajde ću Arsenal. Nimaš ključ. Imam, imam, nego čekaj da ima si proverio magazine. Ja sam uzal sa magazine, dva imao sam. Jel ima Morfiju možda? A, nisam to vidio. Ima, čuti. A, uu, brate. Nero, ajmo do mene, do Arsenala. Dođi vamo. Čekaj, samo čas. Ovo se sponovo tu, brate. Ajmo. Samo se stvorio, samo se stvorio, brate. Kako ste vidjeli, lazili oni vuda, prolazio po mostu. Kako je? Dobro, bio sam ilazio. Na kempani. Op, Nero, grizli za frakturu. Ede... Mi se slomi cijeli. Evo, upravo sam okinuo ja. I basit ću ti ga na zemlju. A ti je na podu. Hoću vazu, brate, vazu skupljim ja. Volim vaze. Dođi jedan Rolex 1.5 od vas, uzimajte. Ko je? Jedno Rolex mjesto. Ali niko ne gleda, brate, Emicu ovde. Znači, niko ne gleda Emicu, brate. Si. Kure. Dođu vam uzmi, imaš Rolex, ili... Evo sad ću... Petla. Petla, nevam gde. Sad ću mi Rolex. I svetli ti dupe, kure. Uzmi, kure, ove...
Pa stavim lante, brate, tri komada imaš. Neko me grizni. Ne. Pa u principu ne. Začuvat ću. Uzmi ovo stimulatore, brate. Nek uzme Nero. Ajde. Ja, ovaj... Ovdje je šta, ništa. Ajmo. Kore, ponovo ti gori iz dupe. Ne mogu da skinem... Ponovo ti svetli kore dupe. Ili nekome svetli dupe već. Meni. Proverite vodu. 60%. Ajmo. Ništa, ajde da se vadimo. Hoćete manager's office? Pa ne bi išao tamo, nema potrebe. Nima previše skalme tamo. Ma jo. Ozmijem ti kažem. Kure, zašto to radiš, kure? Mislim, nemaš potrebe, full si, brate, napunje si. Kako je što vidio? Evo, skav dole! Mrtav! Jebem ti majku, pičku štekarsku je! Možda ih još ima u garaži ljudi. Dobro, vidim. Ajmo u garaž, ajmo u garaž. Vidim i vrata da su otvorena dole baš. Ajmo u garaž, ajmo u garaž, dođite. Kav ili igrač bio? Skav, možda igrač. Skav. Ajde da valjera. Zatvoreno je. Zatvoreno je garaž, znam. Čekaj, koliko ima metkova? 3, 6, 9, 12, 120 komada. Možemo da... Tam niz drugi lift preko puta. A, još gore, vidi svoj. Tu ja sam kod lifta. Ne mi pucat. Ti ono tamo. Lutaj to kore. Ovo je bio brate debeljane. Ovo je baš debel. E, sada otvorite. Šta je bilo? Hoćete da čekam još jedan wave. Kupite alfa rig i to. Čekaj, nije da otvorim gore. Nije da otvorim gore i pazite se. Puc, znači ja. Šta otvaraš? Parking. Ok, čekaj da stanem ovde. Ja ću ovde kod... Zašteklo mi opet. Šta ti više ovako da me ne biš pogodio slučajno? Ajde, uđi unutra. Ja sam ušao unutra. Da ih čekamo inače. Ne, u jedan sa drugi, jedan sa... Nero, pazi tvoju desnu! Pao jedan. Gde su? Tu trebalo pasiti. Dora dva. Jesi ubio drugog, Nero? A, da. Čekaj, ima dupe vrata. Je zaštekalo mi? Pijem painkiller. Ne seri, brate. Da, pa stvorio si ispred mene, to je to. Gde? Izlao sam. Da, brate. Gde si ti, kurac?
E, zaštekali stvorio si ispred mene. Gde? Pravo! Nisi gubio da. Svetli ti dupe, kure. Yes. Kobre. Daš? Razumijem. Šta si imao, Nero? Imaš u torbi par stvari i... Haka, imaš na Girin i zadrži ga. Neću, brate, ima da... Čekaj. Ako umre, ne da misliš ne igrati. Nemoj da se nekada iz srce. Gde se rekao si umre? Odmah, ispred... Tudi se otvara. Lijeve strane. Znači on pobjegne i odjedan put se stvori ispred mene. Kad će ja sam. A ti je izrezan ti ovaj. Gizel nemoj ni uzima. Nisam, uzao sam ti HK, uzao sam ti 105-icu, uzat ću ti... 110 stavi na sebe ako nimaš. Imam 3 zipi. Gen ti ovaj izrezan, što si ko uzao ovaj izrezan? Intelligent... Nisam imao ništa drugo što. Čuti! Gore kure! Gore kure! Čekaj. Podcepaše me, govna, jebem ih usta da ih jebem krvava, gore na staklo! Evo više imaš klist? Jel si skinuo nešto? Mrtvi svi. Jebem li vam, majku bre, dođi bre! Tu još jedan! Još jedan je na staklu. Mrtav, dođi! Dođi! Pa dođi bre, brate, pa dođi bre, jebote, ajmo na exit. Dobro, dobro, smiri se. Dođi bre, jebote. Samo dođi, pitaj mi se krali o čemu se radi, brate. Klasiku, materi... Se bre, ono. Ajde bre, više bre, brate. Ne boje mnogo, ne. Single fire. Nero, uzu sam ti 105-icu i HK, bre. Dođi bre, brate, jebote. Gde da dođem, ajde. Ajde, igramo je. Ajde, pička vam materina govnarska, bre, bre. Znaš šta sam im uradio, Jovane? Koliko si ubio? 8 komada. I bre. Sad ću vidim, više. Ujebat se, bre. Materina govnarska. Ja sam izašao, bre. Hladio sam Nero Gear. Ne! 12.000, 13.100 experience. To je... 7 komada. Ovo je bilo blizu, boga mi. Headshot, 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 sve headshot, brate. Ovo je weapon, si nosio? 105-icu. Ne, nego onaj 74, običan. Na gira. BP, brate. Ajde, bre, jebe on pas materu. Šekalaš si spasio. Pa da. To prode. Ne, spasio sam ti kalaš i HK, brate. Haka zadrži ako hoćeš, a... Neću, zadržim ja ništa, brate. Ja sam uzao za sebe 104-ku, Glock i... Hoću RPK probat, tako da stavi ili sa strane ili zadrži. Pa ne, a ga gde... Slobodno prodaj. Pa neću da je prodam, ja je nosim u raid, bre. Onda nos. To je najbolja puška na Tarkovu. Da, igde je tvoje, pa što? Ajde. Ma da, ajde ti mi. Kako sam i gore poskipao. Došao vam pare. Da, pa da ne prošli, da ništa. Pa da vidim što imaš, hajde. Uzao sam, Nero, tvoj HK i 105-ica ti ovde, brad. Razumeš? Ma 105-ica sam ja našao, HK je... Intelligence i Propital je tvoj i tvoj dog tag. Ček, treba da dam ovaj, posjećemo, ajde. Da moraš vam da... Znači, Nero, imaš HK, 105-icu, Intelligence i Propital, brad. To je to. I gen, nečiji, brate, čije je kure, tvoj gen? Da. Bez rukava, full? Ne, ne, nije moj. To sam se skavao s ima sada. Se skavao se, vjerovatno, brate, smako.
Evo ti Nero, imaš i gen. To ti to. Sad mi samo ponesi gen. Čekaj, još oram, bre. Jebote, sve tripujem da je neko, jesam ja pijan nešto, da je neko iza mene, bre. Ne. Fak, bre. Ne znam. Tu je. Da. Ne, brate, meni su čitari problemi, znači ova stoka. Dođi. Znači da vidiš. Znači, Nero, hoćeš gen. Da, samo to. Brate, stavim kalaš na single fire, brate. Tap, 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 tap. O, kući je potalni skidu. Uzmi to i teši. Ovo mi skidu. Zajebana, masam, brate. Lego sam, brate, da ga ušim. Uglavo, tačmo. Znači, mogu se ovdje... ...u korak. Običan kalaš. Hoćeš da ti nosim M2 male? Neću, brate, prodaj. Nekad će sad smijem. Pa, prodaj, prodaj. Neću ga ponesti sebi. Ponesi, popravi ga samo. Pa, pokazi mi. Fuli, a? Mhm.
Ima neki itemi koji se prodaju samo za evre ili dolare. Ajde, 200 dolara. Znači, Nero, šta ti nosim? Gen? Da. Samo? Ne, pa tu uhi jedan samo nosim što. Hoćeš Nero što... Ajde, pa dajde ti malo. Ti na grindamo malo. Dobro, odnosi ti gen. Nećeš HK? A, ne sam. Imaš 150 HK ovde tvoje. Da, 150 zadrža ako voliš igra s njom. Da, ja samo to koristim. Mislim, ja koristim AK 74. Običan. Samo ga negiram, a to će mi da mi izvadi jedna 105. Nego samo... A nije ti to, neće, sve isto. Šta? To ti je neobrinjeno. Brate, AK 74 je najbolje puška u igrici po meni. Šta? Običan kalaš negiran. Šta? AK 74. Ne. Šta? Ne, šta? Ne, ne, ne. Ja, ne. Brate, samo ti pogaža uroš nešto. Da ti pogaža urki nešto, brate. A, 105-ica ima 160 recoil. AK 74, kad ga ja napravim, ima 134. Ne 134, 130. Pa ti vidi koja je bolja puška. Ista municija, isto sve, a ova izgleda duža. I lepši izgleda. Ne, pa kako ne, pa idi proveri, brate, evo ti. Ne. Idi proveri, brate. 105-ica je kratka, brate. Razumeš li? 105-ica je kratka, 74-ka je dugačka puška. I bolje možeš da je moduješ i staviš mu recoil. Evo, ja sad na ovo imam 115 recoil, brate. To mi se radi, brate. Pucu u tačku, brate. Kao, wow. Skoro. Dobra, te kupiš običan AK 74 kod prapora, izgiraš ga za 70.000 i ta puška ubija, vred, na mesto. Ma ja. Pa tebi se čini što bacili skao i možda... A te, da li je u redu možda već? A? A? Kaj, jesi spremni? A, možda je Nikola u igri. U, da mu ne prekinam. Ovo igrili? Rej! Da. Si, šta ti je rekao? Se da spava, vidi da se zarazio i on. Lako se... Fali, gdje je Blah? Ja sam. Tu je. Evo, važno. Dal me zedo. Jo... Kurca. Može mi već. Čekaj ti samo sekundu, nešto mi je rekao. Ajde, beri, dom.
know me. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you never. Put your mind at ease, where you got the keys. You can have your dreams, that's up to you, not what others believe. Jeez, I swear that's the part that took longest for me. Cause when I drop into a beat, I detach from the world, you would understand. What does it happen? Bacili smo Nero 3 TV-a tamo, kao znaš. Tri full i... Sam imao jedan. I ove armore, brate, i ko zna šta su imali. Nisam mogao da idem gore da sam ih... Na staklo gore. Ne, možeš meni zaštekal na sekundu i odjedan potom se stvori ispred mene čučeći. Zato sam rekao 100 puta, brate, čekamo 2 minuta, dok se igrice ne sredi. Nije bježao gore, on je bio skroz gore, od jedan put je bio kod mene, neko žem kako. Vidio sam, bio sam i gore. Trojica su bilo gore. Jedan za drugim. Nije bro igre. Usvarimo žest. Trojica su nero bilo, tebe prvi ubio, i onda su još dvojica došli. Nije, mi smo dvojice ubili. Što ga nazoveš? I taj treći. A, da. Posle njega još dva su došli gore. Došli su gore na staklo, a Nera je ubio ovaj od ozdo. A od ozdo, jel? Od ozdo, ja sam tog od ozdo ubio posle. Kad je Nera uberio, ja sam ga posle. E, vidio si posle na staklo ko koćeš. Na staklo su mene pocipali bili. Ja sam stavio i na single, vrati, i onda pucaj gore, pobio sam. Da, nisam mogu, ja sam MP7-a ili kako da će ga ništa za zadnjeno. Ko nam fali? Jovan. Pa Jovan. Evo, evo. Opet sam 49. Da. Nisam iskužio. Ja sam 69, a nisam izvao. Još dva rejde pa 70. Ti se smiješ. Da, da. Stoti. U mene je 99 i po. Meni još 1000 fali za 53. Čekam vas u lobeta. Na taj level ne znači ništa ako si maksovao ove raidere. Meni je sve ovo iznad toga bonus kao. Jedino što se osjeti stamina da fali kad nosiš najviše. Da, jest. I elite skill kad imaš perception, ono znaš, za loot, to je to. Ma taj webmaster je trash. Level 2, brate, verpano, ne dobiješ ni... A na 3 level dobiješ kao animaciju, drugačije. A da bi stigao do levela 3, evo dobiješ tipa 3000 ljudi s tim webom. Zbog animacija, brate, ne drugačije, ne loadujem. Pa dobro, challenge kao. Pa ti je challenge za no lifere. Da, bukvalno. Ja sam dobio onaj quest 1 kao da stavim Jusek onaj Unter Armor i onu masku kao neku i da sa njom ubijem 32 skava na interchange, da ti rekao odjebi brate. Boga nema to da radi. Evo ja taj quest radim sad, samo ja imam brate 3M armor i onaj respirator brate, onaj evo gde mi te pagi 20 kusur. Brate za promenu malo, ne mogu više, znaš ono lab, pogotovo solo brate sam preko dana kad sam ono igrao, vi niste bili tu. To je čist granj brate. Ej, divo, onako.
I ideja, posle najđe ono i pomože malo i toliko. Mi skidam ovaj vizir. Mene su sa prozora kura isto izrokali bažešće. Kura si ti to požuk? Da. Podžuk mi kure. Čekaš kure? Možem, podžuk mi kure. Žuk, žuk. Ma žuk je zakon, brate. Jedino od ruki kad ti zjebe malo onako, inače žuk je zakon, brate. Znači bi žuk, najbolji. I rasa bolja. To, to, untar, untar. Paka, brate. Paka. Da li probije sa svojim ovaj metak žuk? Z gole grudi, brate. Ako te dovati, brate, isi ti kurac ko paka ko žuk. No dobro, no pazi. To je činjenica. Ako te kresne, brate, ništa ti ne može pomogne. Ja sam prenosio TV, brate, nosio sam full gen, ništa. Ubi me odno. VR RPK si zao? Da, da ga probam, prvi put. Prvi put? Da, prvi put probam. Ja sam ga jedno, tri sam ponov za redom pijan jer... Sve ga uslovit ću. Hvala, ti ste mi zubi za jedno. Ja kad sam igrao s Masterom, brate, potrošio sam 7 miliona za jedno večer. Nosio sam Killing Armor, masku, sve živo, brate. I isti kurac. Ko 105-ica, ko... To ja kažem kurac, ono će žuk ovaj... Kurac, ne moj žuk, samo žuk. Neko trči. Neko trči. Šta je ovo sad? Šta radiš malo i učitava, a? Ovo je tako sve što starta. Evo ti iza. Maks. I druga vrata. Moram. Čekaj. Ti vrat od Arsenala. Na vrata preko puta. Čekaj. To čeko? Ja. Na vrata preko puta je svetlo bilo, znači sigurno da znaš.
Na vrata preko puta? Da, da. Svetlo, brate. Dolaz. Sigurno da znaš gde je bilo. Da, s leve strane dolazi. Evo ga vidiš, si vidio sad svetlo? Da. S desne, s leve. Tu dolazi sad. Razgledam pozicija moja. Tu je. Lifta. Moje, s te strane. S desne. Da. Ovo s desna. Evo ga, s levi s desna. Evo ga. Neko otvori vrata neka. Preko puta, iza džipa, ne znam da li sam ga skinuo, mislim da jesam, još jedno svetlo ima. Nisam ga skinuo, živio još. Zatvara vrata. Pusti. Pusti, evo ga, pusti ga, pusti ga. Dobro, dobro. Mrtvi. Sad pazi preko puta iza džipa. Gde, s leve, s desne? Iza džipa je pravo. Pravo je ovaj čip što je ispred nas, znači pravo, eno ga, ga vidiš? Mrtav. Tako je. Evo ga s leve strane. S leve? Da, svjetli bili čak. Evo ga dolazi. Beže, beže, ko mi je ne ima? U desno ih ima 2-3. Dobro, već. Zaštekalo mi, brate, stala igrica. Evo, stalo, ukočilo, brate, ono... Evo. Bakle, evo. Evo idu, ali sad ne idu, idu. Pusti, pusti, pusti. Da. Ali pazi neko dole, brate, brate, ne? Ja gledam na dupla. Dobro. S leve strane. I s desne. S leve, s desne strane ima dva igrača, dva skada. S levo ima jedna. E, da, da. S desne ima tri, brate. Tri? Evo ih dolazi. Skroz dole. Dolazi, dolazi, dolazi. Da ćemo vidimo čekati. Dolazi, dolazi. Pusti ga, kurin. Glavu puca, vrat. Je tako. Pocepa mi nogu, sad ću da mu jebem. Još dolazi, još dolazi. Pa pusti ti, što ih ne pusti da dođe? Pusti ti, ne dođe. Opet mi neko ne imao, brate. Ja sam. Pa. Stavim da ga skinem, pusti. Stani se. Vidi ga. Ajde, skini ga. Pa. Još jedan. Još jedan. Ovo je sinervira nešto. Ovo drugi. Bravo. S leve strane.
Nešto mi ne imamo, ništa ja ću se povuče, brate. Ja mi ne imamo konstantno, brate, dobro. Paj. Ali mi glava. Koji gen je to? A, to ti je gen, ali si izrezao si ga. Što ti tolika? Što mi zatvaraš? Ovo je, kupac, kupac sad. Pa ne znam, što izlećeš tamo. To si ti nekaj. Nisam ja pucu. Neko puca kroz zid, da znate. Gde je vani sad da puca? Gde je, levo, desno, gde? E, stavam i recite mi da neko puca od vas, ja da ću vam keo. Ja ne pucam. Kure, ti si. Ti znaš što u garažu me nema niko, ja sam tu već 5 minuta, vas čekam. Pa ne, sad ću te pucamo nogu, brate. Ne, ne, moj, već mi je jedna skršena, brate, života ti, levo mi polomlje neko. Čekaj, čekaj, špored, ima neko desno, evo ti ga na prozoru, skavu. Nema niko, brate. Ima, ima, na skavu ti prozor, pobegao je. Ja razumem, na prozoru je skavu. Stravanja, gore na prozoru. Ne, dole, ono. Dole ću mi jasno, gde? Eno ga, bravo, ko je ono? Ja. Idem desno. Skav gore. Izgubili. Gore nisam još, na, znači kod lifta na stepeništu. Tu gde se penje, ko se penje, znači ja. Tu odmah, čim se popiš. Ja se kod izrazio, znači evo gore. Oho. Još ih ima, stani, stani, tiše, tiše. Hop, gore, dole imamo jednog. Pa je, rekao sam. Evo te, vopi, evo se sve strane mokro živi skavovi. Pao sam na što, nema vez. Ništa, čućemo se, momci. Evo će. Čuvajte prozor, ja sam kod izlaz. Špas čovječe. Idem ja kod lifta, naravno. Stani, ja sam na lijevom liftu, još ima tamo na desnom liftu. Ja sam na lijevom liftu isto. Krenim se. Sam ti ja. Gde si? Evo, na liftu sam. Još jedan je tamo negdje. Ako je daleko, pusti ga. Gde ste vi? Levi lift. Levi lift? Aha. Pa ja sam bre, brate, što ne pucam? Dobro, ma nisam te pucao, bacio sam bombu u daljinu. U daljini je. Jeste. Evo ga, levo je. Evo ga. A vidio sam, čekaj. Idem na drugi lift da ga rešim. Ajmo. Desno, pa bi ga. Ajmo, evo ne, pazi se gore. Pazi se. Nema ga. Nemoj to da radiš. Evo. Nije pa. Nemoj to da radiš, rekao sam ti milijardu puta, nemoj to da radiš. Ako smo krenuli na njega, nemoj to da reći. Nemoj to da reći. E će dobiš ovo što si dobio sad. A dobro, šta, 5 puta kažem mi šta. Pa, nebitno. A to ti kad ti laziš s druge strane, tako se... Jeste, da. Tako, cijeli sam žrčio ispucat za njega.
Još jedan. Gde? Desno, levo? Ne znam, ne znam, ja nisam čuo, ja ne znam kako vi će... E, sad sam čuo. A gde? Uj, da cigana. Desno? Dva su desno. Aha, vrati se nazad. Zašto da ih jurimo, kad će dođe oni kod nas? Ne barem. Tu su još skavao i ovde, brate. Ciii! Desno kod izlaza. Ne, bolje da se čekamo, brate, znaš. Jeste skinuli nekog dole ili? Da. Ne, dole nema skala. Da, da, da. Skinuo sam dole jednog. Gledam gore da ne neđe, držiš dole. Ne mogu držat kad sam nastoji nešto HP. HP ja sam. Gledi dole, brate. Ugleda. Ja ću ovdje, ali gdje treba dole, gdje dole? Pa nema ih više, brate. Ima ih još jedan, dva sigurno, brate. Ja sam dole. I na single fire ću da gledam prozor ga. Ja sam na izlazu. Znači, pored izlaza, da se uvijek štekam. E, tu gledam prozor gore, da ovdje dođe neko prozor. E sad vi gde su? Čekaj, čekaj, dole. Gde dole? A dole, gde su? Vidim ga. Bi ga, molim te, jer meni su noge polomljene. What the fuck? Dva skava. Ubi jednog bar. Ne, ne. Gdje si ti sad Jovan oša? Gore kod desnog lifta sam. Čuti. Mrtav jedan. Još jedan je pobegao, negde trče, brate, kao ludi. To da znate. Evo njima bomba. Jedan je mrtav, sad drugi D je pobegao. Aha. Čekaj, evo, nemoj se micati sada. Ne, ja sam na izlazu. Ujebo te, ko baca, ko baca? Pa ti si... Čak i ver, daj da si izmano. Pa ti si desna, nisam tebe pao. Ja sam rekao Jovane se čeka u garažu. Pa najbolje, brate. A čekaj, šta pričaš da ti neko baca ako je bomba 20 metara od tebe dalje? Čeo, čuti, skav je tu neki pobegao levo jedan. Ovaj je trčao što sam ga ubio, trčao je u kurac, brate. Znaš kako je trčao, strafovao, trčao... Evo ga. Mrtav. Dobro je, brate, strafeo je, brate, ne mogu da ga pogodim, znaš kako brzo je. Silazim, izlijek, tajmo da izađem. E, to je to je on. Tajmo izađem, tajmo. Čekaj, što je Bruno, brate. Imao je M-ku. Okupite, imate gore, brate. Tu, imate i svuda, gdje ćeš, evo je sledino i tamo je vamo. Čekaj, nam izlupim bombe još. Hoćeš kirasu. Ajmo. Ovo je, znaš kako i ovo ne strafeovao, brate, nisi svestan. Da, verujem, ti mali. Aha, i to znaš kako brzo, brate, znaš kako se pomera, brate. Kao utvora, brate. Utvora neka. Da, majke mi, ko da secka, znaš ono. Evo M2 ovde, ako će neko. Neću. Neću, imam tak, tak. Ajmo na izvijek, ajde sa prozor ćemo. Ajmo na izvijek, ajmo. Tu kupio sam kure tu masku, brate, ono, i žuk. Čekaj, imaš štit, ne mogu ga trčat. Desina. Ne mogu se to geras. Ti zašao, ke? Hmm? Idem ja. Izlazi bro, odmah je. Toma, pun sam nemaš da je. A to ti kažem, brote. Ne, brote, ne da si pun. Nego čim imaš dve puške, izlazi napolje. Zumeš li? Tri ataka sam napakao jednom drugim. Da, bre, jebote, šta? Četiri skeva sam ubio. Ja sam bojicu.
Ali ovaj dole, ti nisi svesno da sam streamao, da vidite ti, Nero. On, brate, ide kao shinobi, kao ninja, brate, razumeš? Levo, desno, brate, ono, kao da ima neki boost, ono, razumeš? I puca, easy. Brate, trči i puca, brate, izrezamo je malo, znaš ono? Ali jes tako to bio juče tebe jedan. Da. Preleto, što kažeš ti, kod ima... Preleto, leti i puca, brate, šta je ovo rekao? Da. Koji je ovo kurac, ljudi? Imaš i gledao drugu stranu, pa ti baci bombu, goviš. Pa ko meni... Leđemo okrenuti. Pa... Okreni pa... se i roknete u glavu, brate. Da. Bend bull. Ili leđa prema tebi i baci ti bombu odjedan. Ili kad padne, dobro, to sam već... Bez, to ono, bez gledanja bacanje jednu bombu, znaš, ono, nazad. Kao iz izaca. Krivo gledanje koristite skjama. Uzao sam kuretov gear, uzao sam M-ku, onu smrdivu, i uzao sam Glock, bret. Eto, to je to. I tak tek, do duše. Tak tek sa kalašom, to je moj tak tek, jebati. Ja. Neko je uzeo luzu, neko 104-ku što je bilo od ovoga. Ja nisam imao da je, brate. Ja sam uzeo skeva, tak tek i municiju. Ostavio sam nekom 104-ku i imao skav. Što ide, da je? Ne, nisam uzeo da znam. Ja sam M-ku uzeo, brate, to je to. Pa nema. Ova MK ide na prodaju automatski, vrati. A vidim da si se uspao. Ne bačiš jedno da se rasanš? Znaš da sam spao samo 5 sati. Dobra, 5. I opet mogu vam reći dobar je. Dobar, kako ne? Ragova neće da kupi to. Možda će propor. Neće ni on. Možda će peacekeeper. Neće ni on. Možda će skier. Neće ni on. Aj, brate, kad pucam u čest ko se ljačina. Razumiješ? Aj, javi ga. Usr sam tak tega, brate. Dobro, može. Evo, kuretov gear neka ga ovde. Morfin ću da uzmem. I metković, neka je tu. BP. Pio, nisu sam odpušao. Ne znam kako niste uzeli ono... 104. Meni se otkrivo isto.
Aj. Kako ste ostavili za to mjesto? Stojnica. A ne, on ima PS. To je drugi kalaš bio. Uzo neko 105-ica. Niste ni to. Že dobro. Ti uzmem čašu vode. Jest. Kad me vidiš reci ćao šta radiš, ako hoćeš debra sa mnom da čadiš. Kad me vidiš reci ćao šta radiš, ako hoćeš debra sa mnom da čadiš. Zato što... Svako si smije u moje tijeli. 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 Svako si smije. Šta koji kurac i koje pičke. Gde je on? Nero. Imam jake rime oko sebe slatke ribe, a još slađe hedove, buks nam iza uvetom, veliko neboder, jebote, ne boj se, kada vidiš kerove, jedan gledome palome. E, gde si? Ne znam da otvorim ti boš jedan, ali. Pa vale, ja neću više, brato, ću da se čuva za sutra, znaš. A će se čuva za sutra, a? Pa ne, ja da pijem pivo, otvorio bi, pravo ti kažem. Da pijem pivo, otvorio bi još jedno, ali vino ne sme više, brate. Ocepa me glava, brate. Ubi me glava. Još ovo, brate, da legam spavam. Da ćemo ujutro. Sutra će jedno kupimo na pivo, znaš. Dobro, dobro. Ako ima, ja mislim da nema više. 180 dinara u onoj ideji ti je Grizzly, ali 0.3. Ne znaš? 0.3 Grizzly. Imaš Grizzly, imaš kabinet, imaš Hoptopod, imaš svetionik, imaš onaj trkač, one dezerter, one kubice. Da. 300 piva imaš, ali 180, 189, 190, 150. A nema dilema, to je interesantno. Ja sam tražio baš dilemu, nema. Dilema je pančovo, da, pančovo. Nema. Imaš te, brate, 1100 dinara ti je gajbica 6 komada kao. Dobiješ kesu, majicu i 6 piva. 1100 dinara. Da ćemo da uzimamo bogajima. Dobiješ kesu, njihu, majicu i 6 komada, 0.33. To bi mogli da uzimamo. 1100 dinara, pa to si isplatio. Znaš, ima neka nova pivara se otvorila, brate, kako se zove, što ti kažeš, Dijagnoza, brate. Dijagnoza. Da, bre, otišao u Tricker od Sijuče s Anđelom, Dijagnoza, neka IPA kao nešto, rekao je kurak dam, brate, on nije provereno, razumiješ. Dijagnoza. Da, bre, neko sranji logo, neki klovan kao nešto.
neke budale, brate. Iz Kovina. Kod Pančeva. Čemu? Hajde. Čekamo i ovo da... Hajde, hajde. Mene bio upaljen mikrofon u redu, jeste? Jeste što? Nešto smo na tripovci. Ajde još ovu pa ćemo sutra, brate, se probudimo da iskuliramo. Ajde. Pa, umrem se. Mislim, ubije me 10 skeva po redu, ali aha, aha, aha. God damn. Ne, brate, mene samo mogu čitari da ubiju, niko drugi. To sam provalio, brate. Nevuc. Ajde ovde. Evo, ulovio se. Ulobito se. Šta losti? Evo sam. Da. Ja ću vam je kola standardno. Ta JTK ima manji recoil nego HK. Pa brate, ovaj kalaš ubija bre, brate. Pa skoro ni nema recoil RPK. Pa ovaj moj kalaš nema recoil. Ali mislim da je... Ne, mislim, bolji od haka. Ja sam ih upoređivo da sam jedan i drugi višao da gleda kako je i ono... I koja li ima manje sigurno, znaš? A bolji od haka, generalno. Bolji, bolji. A i skuplji boga. Ne, ne, ja sam imao 2-3 rejda sa SA 50. Sam mogu tu pušku da... Se kuram. Ne, ali posebno, da, da mogu ja da... No, to je, to nije za drkanje, brate. Ako ga pogodiš jednom, on je falan, brate. Ali, skupo. Mislim, nije skupo jednom u 10 rejda, ali svaki rejda, da, brate. To može Dunduk da radi, one budale što im daju ovi developeri pare, znam. Mermine. Iz puške si se sponovao, a? Ne, evo ti nalezi, evo ti nalezi. Ma to ti nervi, bre, teško je. Nervi se iznervira u uro, bre. Nermina iz Mitrovica, onog rockera. Pa nije. Znaš da rockera, bre, iz Mitrovica, Nermina. Ja im otvorim vrata, gore iznerviraš da si nermin i kure. Kaj da rokamo s kavom? Oni neće. I poginuš. Ne, jebika. Ubiše nermin. Kaže Nermin, kaže da
TSK Go su me zvali One Tapper. One Tapper, a? A ubio skava na vucu, ono. I napalio se ga. Garbine, bre. Je ben igrač. Če? Nermin je naš burazir. Samo što je gej, ali nema veze. Šta bi s tim djevojkama, nero. Ima li šta? Ima li neke trebe? Ma ima se. Najgore mjesto. Odlično mjesto. Ja ponovno ulazim. Pukni mi ovaj. A ova lampa, bez ove lampe ništa ne bi valjala. Ovo lampu da nisu ubacili. Da. Ovdje, ovo svetli put. Jesi još onda? I ona je zašao onda Quake, vrati, pa? Gdje ti radim? Opački! Ti radi skra. Opački! Češ trebi da vidiš sad? Da smo htjeni. Koliko njero? Sekunde. Unutra neko, šta je? Gledam na hala. Pa šta, to ne pada i... Još je. Pobjega. Desno. Jedan je bliže, a drugi pobjega. Palim. Ne, tu je. No, palio. Mrtav sam. Mrtav si. Pa nisam, ali gotovo. Ček, pusti ih nego dođu malo. Pustite ih malo. Nije valjda gotovo, ali... Zgrazi mi slova, brate. Ne vezim. Još sok je, nam ića. Tu si, a? Gdje gledaj se krivo, gledaj. Zgrazi mi slova, brate. Ubio sam krivo. Da, da, u jednom hitu on je meni cijelo tijelo razvalio, super, ajde, ne, ovo, ovo je presmiješno. U jednom hitu on meni cijelo tijelo. Iz daleka su brede, bolje da ne, nema dole, gledaj se.
Gore su ušli. Da, iz daleka su baš me. Ali to brzi da vam. Iz daleka je mene pogodio. Pogodio jeste? Idemo desno da ih poskidam, brate, bar. Ajde, ajde, otvori to, dođemo da... Ja sam desno da se otvori vrata. Jesi otvorili, jesi? Di, šta si u Hini, di? Govori malo. Pa desno, brate, da se otvori, jesi otvorili gore vrata, brate? Čekaj, ja sam ti gore, stani. Ajde, otvori vrata... Pa stani, healom se, stani. Ja sam te kuputa, nemoj da me ubiješ. Ja sam te kuputa. Ajde, otvori vrata. Stani, čekaj da se ih healom, znači cijelo tijelo mi je razvali. Nema hila. Meni ide hidracija, brate. Imamo hardcore, znači bez hila. Evo tebi lay down weapons, je. I na bombe. Neće. No. Neće. Čim si ste tu nabili, brate, vjerovatno za toga. Da, moguće, to sam ja pomislio, znaš. Evo, zaštekalo mi, brate, ono 5 sekundi radi. Samo ti čekaj, sad ćemo. Opet mi zaštekalo ono 5 sekundi, to ja. Nis. Ajmo na Kijanu dvih. Ne, sad ću dođu. Ne, ne, ako se nisu spomnuli tu, onda neće ni da se... Evo malo. Ajde, treba mi hidraciju ovdje sam. Ajde, naći se ovdje. Te Nero, ko je ono izme? Tu sam i ne mogu ja trčat. Desno. Gledaj stepnici, gledaj stepnici. Na stepnici dole, dole gledaj. Dole gledaj. Da, tu je desno. Dole nisu. Gore nema niko. Evo ga dole, na mostu, na mostu. Na mostu, vidio sam. Na mostu. Na mostu, da. Dolazim u sljedeću. Šta će gdje? Da, da, da. Kaže bomba! Ne, flaško stari, skinuo sam ga, skinuo sam ga. Razbije vrata. Kuhinje. Drugi! Hvala drugi. Na mostu, isto. Hidracija 63 ljudi, ja moram da... Da, ja imam ovaj golden. Daj mu golden ako imaš, pa šta će otiš? Pa šta ćemo na 63? Pa ne, daj mu ceo nego... Pa pada mi 14. Pa tu je glavno, ide te vrime. Čuvam ja most. Nećemo pasti još par sekundi, ti neće pasti. Još neko. 58. Ništa, ne znam. Par sekundi, neće ti pasiti još 2-3 minute. Pa neće ti pasiti. Vidim ga. Još jedan, trojica ovdje. Gde? Na mostu, tri lešće. Ja mogu neko stepnicu. Ti ga ubio ili... Pane. Da, da, tri lešće na mostu. Pare, da. Koliko ti je postao vodne? Aaaa, 55. Evo, uzim torbu. Hvala. Ništa. Otvaram vrata. Zaštekalo mi opet, pa da, ovo je strašno. Evo ga, prošao u kuhinju. U kuhinju skav. Ja sam, ne, ja sam ti to, zatvaram vrata, eto sam ja. A, vidim. X. Odlično. Imam tebe.
Gde ima još i ono? Ne, evo ti ovde, brate, nema ništa. Ajmo, ajmo arsenal da napadamo. Torba, treba nekom. Ko? Treba nekom torba. Ne. Hvala ga. Debeljan, brate, težak je, znate. Tak, tek, ili treba nekom? Ovo što sam gubio, brate, težak debeljan, brate. Ne meni, ako neće. Sveti, sveti boj. Ajde, Arsenal, ajde. Nećeš, tak, tek, čekaj, čekaj sekundu. Neću. Ovaj što sam gubio je težak debeljan, da znate. On ima fugen. Uđite, Arsenal. Kon. Čuvajte me. Gdje si? Da, znao. Evo, ulazim se na. Ne, niko još se na, hajde. Ušta, nada bi lašo je ovdje? Ubio sam ih, ja sam. Nego samo uzimajte što imam. Šta je upaljen? Parking. Ne, to je lift. Neko bježi na lift. Da, ne bježi, to je s pištoljem. Imaš ovdje AKMSN, hoće neko? Gde? Ovdje u kretu imamo unutra. Sve kad imam šta još imaš. Ovo je sobe zlata, ne skoš. Da. Ovo sam kaoš. A, jeste ušli unutra? Zašto je kao ponovno? Izlutao li imamo debeljana ovom? Zaštekalo ga opet. To je sign. Ovde je krv neka, nešto, brate. Ovde su se rokali izgledali, to je nije na ovom. Uvaj! Ko pucam? Dole. Jeste živi? Gdje smo? Ko je bio skav? Ne znam. Player? Bez ičega na glavi, čelo. Čelo, da? Vidim ga! Ovo je player! Gde su? Mrtav. Mi dvoje, pazi. Pokažite to ve? Ja, brat, pa izrezamo ne skavu snovu. Šmorfijom. Nekaj, rešite pije. Ovo taj drugi, ne? Da, izgledaju. Bio sam ga pogodio sada.
hedera. Idemo dalje. Ispod nas ja. Idemo dalje. Ispod nas. Hoćeš morfijom? Imate dole desno mrtvih. Ili možemo i tu levo. Sad idemo prvo. Desno. Ispod. Desno? Ispod arsenala, lijevo kad izađeš. Kod lifta pa onda... Pa tu sam ja. A gdje ste sad je? Ispod arsenala, u sobi. Ne! Kome pucam? Uje, bote, dobro. Dobro, dobro. Kome roknuo? Ja sam, izvijeni, brate. Ja sam dole po liftu. A kako si mora da sađe? Ja ne znam, brate. Sam cijelo vrijeme i ti me počneš pucati. Nisi kraj mene, brate, nego sam ja ušao u top jedne strane. Ubio sam skava dole, dođite u podrume. Njega smo tražili, brate. A, dođite dole. Ko trči od ozgo? Vi, jel? Ne, ja sam tu. Čujem se da trčite, sviđite iz stepenice. A? Ubi me skav dole, bre, pa se normalno. Da ti je taj skav prejemo. Ajde brate, pa stišao sam u podrume, ništa brate, ajde sutra ćemo se čuvati, onda spavam. Sponovo se tu brate, stvorio se brate. Evo, sve, brate. Nero, pored playera si prošao, te bra. Pored playera si prošao, te bra. Player bio i, tu sam evo, pored tebe. E, pored njega smo prošli brate. Ja tu sam. Daj, ne zajebavajte bre, brate, jebote. O, player je. Ste vi otišli, brate. Ali player, šta je ovo? Player je, čekaj bre, brate, stani. Bars, brate, me ubio dole, brate, razumeš? Ubio sam 6 kava, brate, i ubio me skav iz kurca, brate, razumeš? Gdje si išao? Pa dole u podrume nemam hidraciju, brate, išao sam da izađem, brate. Znaš, idem dole u podrume. Rekao sam vam, brate, 5 puta, jebote. Ako sam vam 5 puta, ako vam se spava, ajde spavamo, brate, ja ne mogu da igram sad u ovom stanju. Mislim, ono, brate, evo te. To ću ne vidim. Dole, kad mi zađete, pa dole, desno, po podrume, dole. Vidim ga, čekaj, stani. Ajde, bre, evo te. E, da, ono, te fire mutavi. Ne, za roku sam ti stvarno. Ujjeva. Svoj help ja mene. Uj, ma ja, ma nije na tebe, ja ne znam kako... Nije na tebe, znači... Znaš ti da si prošao pored playera... I nastavi dalje, ja prolazim pored njega i Jel znaš ti da ja ništa ne vidim zbog toga što si me ispucao po headari? Ovaj 1-2 me povadi izgleda. A? Čekam, ne jebem, brate. Ajmo da izlazimo, ne brajte. Stano više, jasno. Uuu, stomak mi treba integracija. Moramo hitno, brate. Pa ću ja se štekne po pizda, brate, ne vem da posto. Dole sam ti ja kad podrom. Tako, ako budem igra imat ću 500 miliona. Pa nije pored igračko pizda, brate. Pa nije, nego brate, idem dole, idemo na exit, da čistimo na liftove. Gde ste, ne znam što. A skav se ponovo ispred mene, brate, stvorio se. Ubijem jednog, drugi se stvori iza njega. Pa igrica me više košta me života. Koštala me ova igrica života. Ma joj. Imao je, na glavi je imao i 30 metke popio u glavu i ništa mu nije bilo. I ubijem ga. Razumeš? Dobro ti je bilo. Pa ne ništa koga je bilo. Ajde, ne rade glazi. Te? Džabe, sad kad izgubiš milion, brate, u te. Si.
Brate, kad stiđete dozo dole levo, znači... E čekaj, stani, ja. Znam, tu sam, di si Jovan? Tu sam da skinuli player ovog zadnjeg. Dora, dođi dole u podrum. Tu sam ti ja. Vidit ćeš me. Dobro, ti izlazi ako si blizu, evo sam. Tu sam, gledaj, desno, di si iš? Di trčiš? Ispod mosta. Nazad, alo. Gle, vidi me, de iza. Nazad, iza, gle. Ajmo za... Pa di bježiš tamo? Izađemo te, brad. Pa izađi dobro, dole, ajde, podrugu, izađi on nuda di je još 50, tu vidiš me, to sve. Da. Dobro. Šta mu di je 50 skalova, dođi ovdje kad sam već sredio. Si očistio pot, jesi? Ubiješ a, još jedan. Skala, izlutaš i bežiš u podrume, to je klasika. Osjeci mi se. Pa nije nego, brate, ono, poginem. Čekaj, još jedan skal, stavno. Če, igram sam. Ok. Ili ima još ko? Ko će drugi ni? Krovli je tu. De si ti otišao, mali stil, lud, bro. Normalno, nemam hidraciju, ću da pobegnem dole, brate. Kava jednog. Drugi se sponovo tu, brate. Ja ne znam, gde ste bili vi, šta ćete gore, nije mi jasno. Izlutovali ste arsenal. Ajmo na exit. Ne znam. A ti je to aktitra? Neću, imam dva, nisam imao dva, nisam imao tak tag, bro. Ne, njemu govorim, ako mu baš treba neki rig. Zvadi mi te kalaš, nemoj ništa drugo, brati, i to je to. Ajde, zvadit ću ti ja kalaš onda. Ne znam kad se odvojite, ne znam na koga smijem da pucam, na koga ne smijem da pucam, da ne ubijem nekog. Razumiješ? Znači kad ideš od ozgo, od lifta, pičiš desno pa odmah desno u podrum i tu je lift. I tu bežiš. Ali ubili smo dva skala, jedan je bio fulgiran. Pa jeste. Ču vidi da li ima još tamo. Fulgiranog i dole nema još tu, brate. On će ti on tepoj u glavu, brate. Ubiješ jednu skala, pokupiš, brate, šta ima i beži napolje. Si tu, ne da? A tu si. Dobro. Ako hoćete se provori u garažu i... Šta se desilo? A je dobro, meni sam... Pa što ti daleko, vole mali? Pa nisam daleko, na suprotnu stranu smo. Nekom desno je levo, nekom je desno desno. Da će da me spasi ova... Hidracija mi na četci. Ajde, čujemo se istra. Ajde, kod mene ti ruška. Ajmo, ne ćemo izaći. Sekunda. Gdje mi je gen? Eto. Pa ćeš dobiš ovaj njegov atak da napakle. Ma nema mjesta. Jer da sam stavio ovo dvoje teta, nisam skoro ništa ni uzim. Evo sam, ajmo. Svetli ti leđe. No dobro je već. Stojačujem ili? Bore iza nas kao. Ok.
Otišao je daleko, hvala baš. U stvari nije otišao daleko, nego on je promašio, brate. Sviš li? Ja ti levo, ni stepnica, dovirim onog dole. On je otišao na drugu stranu, brate, skroz. Tu smo se zagubili, brate. 10.404 svijene. Ovo je 5 puta dismen, sam rekao ispod arsenala. Pa rekao si mu ispod, lepo si mu rekao, nego je. Smo samo si šli i ono isprati. A dobro je fizično. Uvod sam ubarem pušku, brate. Nekako ja nisam mogao vidjeti igrač, zbog čega? Kog? E, znaš ti ovaj igrač, brate, ti si prošao pored njega, ladno. Ono... Ma gledaj šta si mi napravio sa vizorom, pa ćeš vidjeti da nisam mogao ga ni vidjeti. Dole. Onaj mrak, ne vidi se ništa, vidim. Vidim. Lako ovdje je svjetlo koje šadi je mrak. Ideš, i on ide, i ide, ja iza tebe idem, i prolaziš pored njega, i on te gleda, i ništa. I gleda mene, ja gledam njega, i počne da pita mene. Nego nije gađao dobro izgleda, ne gađao gleda. I se raze ga nekako vrat, ali jedva sam još. Thank you.
Nero? Ko da spavam, brate? Ajde. Ajde, čujemo se.